Kino za Barbaru. Ko? Ma da šta je vama ljudi, pa vi stvarno nemate, nemoj molim ne, te. Ne, volim da pričam o tome, ali mislim da jeste. Mislim da jeste jer vidim kako pričam. Ja kažem, ja mu kažem, ja primećam da si ti pored Barbare procvetao. I on, kao, pa šta ti joj kažem? Kada on to kaže? Ali nije on procvjetao u tom smislu. Nego je on procvjetao da se on opustio i sa svima drugima se počeo zezati i ovo i ono. A sad je opet šutljiv i to kužiš. A kad je bio sa mnom onih 7 dana kad se družio sa mnom, kako se ponašao, zezao, smijao se, razumiješ? Zato je vidio to od mene i ja sam mu rekla, kao daj, znaš, davala sam mu neke savjete i on se slobodnije, opuštenije puštao, ponašao, puštao. Zato što mu prijaš, razumeš? To sam ja rekao vama, nego vi me pravite na ludo. Meni ne treba kaže, ja ga vidim u oči, mu vidim. Ja ti ozbiljno kaže. Ne, jeste, samo, ja ti verujem sad, 100%. A jebi ga. O jebi ga, ne jebi ga, to je. To nije moj problem. Pa nije tvoj problem, naravno, neće te smara, sigurno. Ali ja ti kažem kako jeste.